kao dečak počeo sam da verujem u Boga, često se molim, ne samo za sebe, već za sve prijatelje, pa čak i za neprijatelje. I danas se često molim, jako lepo kad čovjek veruje u Gospoda Boga, u istinu, za mene je božanstvo istina. I to je jako lepo. Verujte mi, kad uzmem Sveto pismo, dovoljno je da pročitam jedan pasat, da mi je nekako odmah lepše i da mi je lakše i da sam srećniji, tako da Sveto pismo često puta čitam, proučavam. Sveto pismo se ne čita kao knjiga, jel? Zato nam je Sveto pismo da ga čitamo po pasatima. Jako lepo kada se veruje u Boga i kada smo pravedni, svakako da jako obožavam molitve i da poštujem sve nacije i svačiju slavu. To je jako bitno, jer Bog nas sve isto gleda. Dakle, mi ne smemo da gledamo ko je ko, već kakav je ko po ponašanju i po onim po čime se bavi, što je loše za društvo. A inače mi kao zemljani od Boga dati, mi smo Božji ljudi. Ja jako verujem u Gospoda Boga. Eto, baš mi je nedavno od prijatelja preminula majka, pa mi je napisao jednu poruku na Facebook, što je jako tužno. On je majci odavao 40 dana, kupio je sve što treba, pripremio je zadaču, međutim samo mu je došlo dva prijatelja, što je jako tužno. I sam je rekao, Milan, ja imam toliko prijatelja da je to nemoguće. A sad kad je samo dvoje i ti si mi najviše pisao i dao si mi podršku i nisi slušao muziku jako dugo zbog moje majke, to je jako lepo od tebe. Taj dan kad je on davao majki pomen daču od 40 dana, ja sam se molio za njegovu majku, za svoju majku koja je preminula i za sve majke. Smatram da je majka majka.